već dokazali unazad nekoliko godina. Naravno, pored Krčkavalja i Ćilima, jedan od najznačajnijih brendova nam je pirotska peglana kovasica. Želim da vam danas, da se osjećate ugodno u gradu. Svim izlagačima hvala koji su ovde, naročito gostima, naravno svim domaćinima koji su ovde, želim uspešnu manifestaciju. Hvala i gostima iz zemlje, pogotovo iz inostranstva. Svi gosti iz Republike Bugarske su preplavili grad, to nam je i cilj. To je jedna manifestacija koja je namenjena popularizaciji naših proizvoda i naše lokalne ekonomije. Osećate se svi dobro i neka se vrti biznis u gradu, neka lokalna ekonomija napreduje, to je naš cilj. Pa se vidimo naravno i sledeće godine, kao što Vanja reče, ja sam siguran u novom namenskom sajamskom prostoru koji će takođe zaživeti u punom kapacitetu. Hvala vam još jednom.